Zdravo, moje ime je Safije i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video i još jedan video sa doktorkom Vesnom Andrejević. Danas pričamo o ciljevima, pričamo o veštini odlučivanja, o donošenju odluka, a za početak doktorka želi da vam preporuči i dve knjige, a verujte mi da ona ne preporučuje knjige olako, tako da zapišite odmah koje su u pitanju, a nakon toga ćemo preći na pitanje. Tako da, koje knjige imate da nam preporučite? Pa evo, pozdrav svima. Ono što ja mogu da preporučim, što se pokazalo kao jako dobro i jako korisno svima nama, to je prva knjiga od Briana Tracya, Pojedi tu žabu, i mi ćemo ujedno i danas i naš razgovor započeti sa nekim stvarima iz te knjige. A druga knjiga je Chipa i Dan Hita, Veština odlučivanja. Ja ću da vam pročitam ovaj komentar Zorana Milivojevića, u stvari on je uzeo deo iz knjige, da problemi nastaju kad pred sobom mi nemamo u stvari izbora između dobre i loše odluke, već kada moramo da izaberemo jedno oko nekoliko dobrih rešenja ili nekoliko loših rešenja i u stvari ona nam daje odgovor na pitanje na razne načine kako mi odgovorno možemo da donosimo te optimalne, pošto nijedna odluka ništa nije savršeno u nekim najvažnijim oblastima svog života, bez obzira da li se radi o nekom našim poslovnim odlukama ili se radi nešto na našem ličnom pravu. Ok, hvala vam puno. Ja sam vam spominjala Pojedi tu žabu kao knjigu koju jako dugo čekam da bude pročitana i sad sam morala da priznam i doktorki da nisam još uvijek pročitala tu knjigu, ali stvarno hoću što pre, a ova druga knjiga me stvarno interesuje. Ostavit ću vam linkove kao obe te knjige u opisu videa, tako da možete da pogledate gde mogu da se kupe i koje su cene i sve ostalo. Pošto smo već spomenuli knjige, a hajde da krenemo od naslova, jer verujem da je onako zaista zanimljiv i upečatljiv naslov. Zašto se knjiga zove Pojedi tu žabu? Pa evo prvo da kažem, ako vi nekog zovete žabac, ne znači da ćete njega da pojedete, je li tako? Pa knjiga se zove Pojedi tu žabu iz razloga što on tamo da navodi da ukoliko vi imate nešto što treba da odradite u toku dana, da li je to jedna, dve stvari i koje vama predstavljaju, vi znate u startu, neku veliku neprijatnost ili to odlažete, onda je savjet da prvo pojedete tu prvu živu žabu. Jer ako to savladate u toku dana, savladate tu neku vašu prepreku, neprijatnost, znači u ostalom delu dana vi ćete da se bavite nekim manje neprijatnim stvarima. A ukoliko to odlažete, znači vi čitavog dana držite to negde sa vama, e onda dođe, ne znam, popodne, pridveče, i šta sad, da li sad to nešto da odradim ili da ga odložim za sutra. I onda znači pojačavate sebi i uznemirenost, odlažete izvršenje, da li je to neki zadatak, nekom nešto možda trebate neprijatno da saopštite. Znači, bolje ga odradite što pre, jer ćete onda da na neki način i poboljšate sebi kvalitet tog dana. Da li je to negde i savet na koji način da organizujemo našu listu obaveza za određeni dan, onako od onoga što nam najteže pada, pa ka najprijatnijim? Pa pazite, vaša žaba je upravo ono što vi odugovlačite. A ne bavite se time šta ja mogu da uradim da to nešto odradim, da to nešto ima kraj. I recimo ukoliko imate dve žabe, on kaže pojedite prvo onu ružnu, onu koja vam se manje sviđa, manje dopada. Dobro. Samo da naglasim sad šta je tu jako bitno. Znači, nemoj nikada zaboravite kako se vi osjećate kad ostvarite neki cilj ili neki vaš zadatak, je li tako? Kako se osjećate? Prijatno, euforično, puni elana, entuzijazma, srećni ste, sigurni u sebe, bravo za mene, ja to mogu. To sad opet ima veze sa učenjem, malo endorfina, tih hormona sreće, ali rekli smo, nećemo mnogo da objašnjavamo fiziologiju. I ono što je ključno, to ono što mi stalno pominjemo, vežbanje je u stvari ključ ovladavanja svakom veštinom. Sve može da se navežba. I onda sam ja eto, u knjizi isto pronašla da je Napoleon davno rekao da mi ljude ne možemo nešto da naučimo, ali da mi možemo da mu pomognemo, da im pomognemo u stvari da to nešto pronađu u sebi sami. I šta je tu bitno, to ćemo vidjeti kasnije kad budemo pričali o tim ciljevima, da imamo odluku,
da budemo disciplinovani u tom nečem što smo odlučili da uradimo i da budemo jako odlučni u tome. Recite nam, šta je bitno kod postavljanja ciljeva? Pa pazite, jako je bitno da mi jasno znamo šta mi u stvari želimo, jel' tako? E sad, neke istraživanja pokazuju da negdje samo oko 3% odraslih ljudi imaju jasno definisane ciljeve. Znate i sami da mi veoma često lutamo da li hoću ovo, da li hoću ono. I ukoliko je nama jasnije šta želimo, onda nam je lakše i da izlistamo te neke korake koje mi treba da preduzmemo kako bi došli do ostvarenja tog našeg cilja. Vi ste spomenuli sad u ovom prethodnom pitanju, odnosno vašem odgovoru, koliko je bitno da znamo šta je naša odluka, da znamo šta je naš cilj i da onda stremimo ka tome da odaberemo. Međutim, ono sa čim znam da se mnogi muči, nešto sa čim sam se ja mučila ranije, a moguće i još uvek, kako mi da znamo šta je naš cilj, šta je naša odluka? To je verovatno negde povezano i sa samopouzdanjem i verujem da je onako malo široko pitanje, ali mislim da je nekima teško da odluče šta je to što oni žele da postignu. A ovo što si ti rekla jeste tako, ako je neko naučen da sve nešto neko drugi radi umjesto njega, tako? Da li će da kupi, ne znam, plavu košulju ili šarenu košulju, da li će da ide u ovu školu ili onu školu, bilo šta, znači on tačno upravo si ti što si rekla da nema samopouzdanja, nije naučen da misli što bi rekla onako svojom glavom. Evo sad recimo da navedemo kao imamo nekoga ko će ove godine da završi srednju školu, tako? Okay. I rešen je da upiše na fakultet. Čime se više ljudi bave? Koji je to dobar fakultet, da li je na glasu, šta ja znam, a niko ne osvesti taj deo šta ja u stvari želim od života, čime ja da želim da se bavim i dobro sad da ne pričamo o onim finansijskim mogućnostima, da li ću to da uradim u gradu u kome ja živim ili ću da studiram u nekom drugom gradu. Znači tu veoma pasti sa ciljevi, možda zapišete ciljeve koji znate unapred da nisu realni, da nisu ostvarivi. Da, to je isto dobra poenta, da. Onda se postavlja pitanje zašto se uopšte time bavite. Da li možda umjesto toga možete da uradite nešto drugo? Ajde, na primjer, neko iznenada dobio neki veliki novac i rešuje da, ajde, što ja znam, kupi auto od 100.000 eura. A nije osvestio, ajde ako ima recimo porodicu, da li možda da se kupi jeftiniji auto, koji manje novca će da ode, a da ostatak novca možda nešto u kući ili da pruže sebi nešto što do tada nisu mogli da imaju. Znači, ne može niko umesto vas da odluči. Prvo morate pitati vi sami sebe, šta je to što ja želim, da li ja to zaista želim. I mi smo pričali da je to tako negde na kraju godine ili na početku godine, bez obzira šta je, mi razmislimo, pa ne mora da bude za čitavu godinu, možda za naredna 2-3 meseca, šta je to što ja želim da postignem, da ostvarim. Ok, ali je bitno to što si... Izvinite. To sad opet ima veze sa onim što sam ja možda više puta ponovila. Ako se neko nada, očekuje da će svaka njegova odluka ili ostvarenje tog cilja da bude pozitivno, da se prijatno osjeća, to nažalost se veoma često ne dešava. Eto sad opet ono, čak i ako sam doneo pogrešnu odluku, to nešto, ajde da kažem, je ispalo kako treba, kako sam ja očekivao, da prihvatim da je to bila moja odluka. Da, i mislim da je bitno to što ste spomenuli da ciljevi budu realni, da budu ostvarivi.
I još jedna stvar koju ste vi meni ranije rekli kada smo nas dve pričale o konkretno YouTube-u, blogu i ostalo, da se fokusiram na ono što mogu da kontrolišem. Da ne donosim nikakve ciljevi, nikakve odluke na koje druge sile treba da utiču. Jer ja ne mogu da donesem odluku, e, ja sad neću da dobijem nijedan negativan komentar na YouTube. Mislim, ja to ne mogu da znam, to nije nešto na što ja mogu, što ja mogu da kontrolišem. Ne mogu da kontrolišem ni broj pregleda, ni broj komentara, pozitivnih, negativnih. Tako da mislim da je jako bitno to što ste rekli, da pitamo sebe vrlo iskreno šta želimo, da ne budemo nerealni u tim željama i da se fokusiramo na ono što možemo da kontrolišemo. Tako je, i da ne očekujemo da će neko drugi da donese odluku umesto nas. Jer to veoma često funkcioniše, možda smo to negde i pominjale. Ne znam, sad ja pitam tebe za savet i mi daš savet kako to nešto da uradim, jel tako? I to ispadne super, wow. Ja sam srećna, zadovoljna. Ispadne neočekivano i ja se ljutim na tebe. I kažem, ti si Safija kriva što sam ja tebe poslušala. Ok je, ako znamo recimo da je neko, aj sad to nazovemo, imao sličan problem koji treba da razreši, pa je postavio sebi cilj da razreši problem, ok je da ga pitamo možda šta je on uradio, kako je on to došao. To je skroz ok. Ali ukoliko nešto ne pođe onako kako mi očekujemo i ne bude taj povoljan krajnji ishod, ne treba se ljutiti na druge. Jer nikad ne zaboravite, upravo smo mi ti koji donosimo te odluke. Postoji tu čitav niz načina kako mi možemo da dođemo do toga, ali ono što je najlakše, što najbrže može da nam pomogne, da li mi to nešto želimo, da li je to naš cilj, je one sastavljanje liste za i protiv. Zašto bi ja to nešto uradio, želao, a zašto ne bi? I evo, ja sam našla podatak da je to nešto još iz tamo 1772. godine, kada je to Benjamin Franklin da bi razrešio neku situaciju. Znači, ono što vam je najlakše i najbrže jeste da sastavite listu za i protiv. Evo sad malo da povežemo i naš psihoterapijski rad, da mi nekad klijentima, kad imaju neku nedoumicu oko nečega, da sastave zašto bi to nešto uradili, zašto im to odgovara, a zašto ne bi. I onda sad izlistavamo između šta se tu dešava, jer veoma često smo mi u iskušenjima da se pitamo da li treba da uradim ovo ili ono, da li to treba da uradim ovako ili onako. Ajde da ga preformulišemo, pa da se zapitamo da li postoji način da ja ovo ili ono što sam definisao uradim. Znači, jako je bitno taj naš mentalni odnos prema tome i ono kako mi sebi postavljamo to pitanje. To je ono što kažu, ko hoće naći način, ko neće naći izgovor. Znači, ukoliko nešto stvarno želimo, potrebno je da u nekom trenutku ipak i pronađemo možda način ili put koji će nama više odgovarati i koji će nas na brži, bolji, kraći, jednostavniji način dovesti do cilja, je li tako? Da budemo fleksibilni. Da budemo fleksibilni. Pa evo, u radu veoma često meni dolaze klijenti, imaju probleme u partnerskim odnosima i onda oni postavljaju pitanje sebi, pošto znaju da ja ne dam odgovor, ja mogu da saslušam pa da vidimo šta tu nije u redu. Da li bi trebalo da prekinem vezu sa svojim partnerom? Onda u toku razgovora pokušamo da dođemo do toga i da to preformulišemo. Šta je to što ja, a možda i partner, odnosno mi zajedno, možemo da uradimo zajedno da poboljšamo tu našu partnersku vezu? Jer tu je zaista drastična razlika. Recite mi, koji su koraci za postizanje ciljeva? Pa prvi korak bi bio da mi tačno odlučimo ono što mi želimo. Jer ukoliko to ne uradimo, onda mi trošimo vreme na raznorazne stvari i na kraju shvatimo da to nešto što smo mi radili uopšte nije bilo ni toliko bitno. Meni se dopalo kako je to Stephen Covey opisao, da recimo ukoliko merdevine naslonite na zid,
ali to nije onaj pravi zid gde vi želite da se popnete. Znači vi kako pravite koji korak, vi ste sve dalje od onoga gde ste hteli da stignete. Tako da se to meni jako dopalo kako je on opisao. Ono što je drugi korak, jer veoma se često dešava da ljudi kažu imam ja to negde u glavi. Znači jako je važno zapisati. Bez obzira da li vi imate 1, 3, ne znam, 15 ciljeva, jer onog trenutka kada vi stavite na papir, taj vaš cilj dobija neke opipljive oblike. Jel tako? Ok, da. Zapisali smo ja želim da, a ukoliko vi ne zapišete taj svoj cilj, on veoma često ostaje na nivou vaše želje ili na nivou vaše fantazije i vi nikad ne uradite ništa da pokušate da realizujete taj vaš cilj. Šta je sledeće bitno? Bitno je da bez obzira sad šta je naš cilj, mi postavimo neki rok. Do kada to nešto želimo da ostvarimo? Da li je to nešto što želim da ostvarim u naredne dve nedelje? Tako? Evo ti ja kad se dogovaramo o našim snimanjima, mi postavimo da to treba da uradimo u naredne dve nedelje. Tako? Da. Dogovorimo da, snimamo o čemu... vreme, šta snimamo, kada snimamo, onda i ti imaš vremena i ostaviš meni prostora, onda ja napravim vremena za moju pripremu, tako. I znam da mi je rok, evo danas je 24. januar, ne radim pripremu u 10 sati pre podela, tako. Da, da, da. I onda dobre. Ja napravim svoj plan, da li ću to svakoga dana po nešto da pročitam, šta treba da pročitam, da koncipiram, definišemo pitanja i u vreme u koje smo se dogovorile mi realizujemo taj naš cilj. Mm-hmm. Da, da, lepo poređenje. Znači, sad, u nekim situacijama su nama potrebni i dodatni rokovi, je li tako? Mm-hmm. Ne možemo baš uvek sve da predvidimo, onda imamo tu neku rezervnu varijantu. Možda nešto ne zavisi od nas, pa smo mi nešto planirali danas, desi se nešto neplanirano, možemo da odložimo, možda na dva dana, tri dana, ali je bitno da se onaj krajnji rok ispoštuje, jer onda izbegavamo ono odugovlačenje i odlaganje. Sad šta bi bio sledeći korak, znači u zavisnosti od toga šta je vaš cilj, pokušajte da sastavite neku listu svega što vam padne na pamet. Znači bez ono što bi rekli puno mozganja, šta mi to možemo da uradimo da bi realizovali taj cilj. Okay. Ne samo mi, možda nam treba pomoć od nekoga. Mm-hmm. Znači tu sad ima primera bezbroj, da razlučimo da li to isključivo zavisi od nas ili nam treba pomoć nekog drugog. Ok. To vam ja ne znam, ajde šta da uzmemo kao primer. Student treba se spremiti za neki ispit, ili tako, on zna kada mu je rok. Nema knjigu, ili tako? Mora da se raspita koja je knjiga, pa evo imam slučaj devojke koja je posle dve godine spremala ispit na fakultetu i pala gde sam ja njoj čestitala. Ona je bila jako zbunjena, jer je znači napravila je pomak, krenula je da uči i izašla je na ispit. E sad šta se javio kao problem? Njoj nije palo na pamet da proveri da li se nešto u te dve godine promenilo. Tako da je ona učila iz neke stare knjige, pošto je vezano za zakone i tu je došlo do nekih promjena. Znači, bilo šta što može da nam padne na pamet. I onda je jako bitno da mi tu našu listu pretvorimo u plan. I vidjet ćete, kasnije ćemo i da kažemo da je mnogo važniji proces, znači ono što ćemo mi zaista da krenemo da radimo, nego analiza. Mi možemo da analiziramo cilj, problem, ne znam, 6 meseci, godinu dana, i da ništa ne realizujemo. Znači, samo analiziramo, može ovako, može onako, a ništa nismo uradili da krenemo da to polako realizujemo. Mm-hmm. Je li tako? Da, da, da. I onda, naravno, krenete da ostvarujete. Sad zavisi, negde može da imaju dve stvari, negde možda moram u 7 tačaka da uradim to, da se raspitam, da nabavim ovo, zavisi šta definišemo kao cilj. I ono što je najvažnije, da budete odlučni
ukoliko je to nešto što zahteva više vremena, tako, da svakoga dana, evo to je sad ona priča od malo pre, da ja odlučim recimo da ću svakoga dana, ne znam da li pola sata, sat da čitam neku literaturu koja je meni potrebna da bi mi snimilo ovaj video, što je nemoguće, niko ne može sve da drži u glavi i sad kad bi to onako sumirali, mislim ovo je samo metaforički, kad bi trebali da pojedemo slona, kako ćemo ga pojesti? Da, zalogaj po zalogaj. Zalogaj po zalogaj i ono, kako ćemo doći do našeg cilja, znači korak po korak. Da je onda jako bitno da malo izbegavamo to pristrasno potvrđivanje, jer mi praktično nekada veoma ishitreno donosimo odluku o nekim situacijama, tako? Ne damo sebi prostora da malo razmislimo o tom, da obradimo možda na drugačiji način te informacije i onda je jako bitno da nekada za neke naše odluke, ne mogu sad tačno se setim kako se zove ona narod, znači da prespavamo, pa što bi rekla onako hladne glave, razmislimo sutradan, izlistam opet sve to ponovo i da tek onda, pogotovo za odluke koje nam nisu bitne, da li ću ih doneti danas prepodne ili ću ih doneti sutra. Mislim, malo je toga što mi treba odmah i sada da odlučujem. Jako je bitno, to, evo sad to ima veze sa našim emocijama, jer pogotovo ako imamo neke, da kažem, krupnije odluke, naše se emocije uzburkaju, tako? I ono čime svi težimo te nekom optimalnom cilju, ali moramo da budemo spremni na to da ćemo nekada neminovno doneti pogrešne odluke. I ono što smo već pomenuli, čak i ako je naša odluka pogrešna, to nešto što smo mi planirali i nije ispalo onako kako smo mi očekivali, da jednostavno stojimo iza toga. Ali imat ćemo neko novo iskustvo u sledećoj sličnoj situaciji da donosimo odluke. Ne mislimo ako su neke ljude mi doživljavamo uspešnijim od nas, je li tako? Jako je bitno da ne mislimo da su oni bolji od nas. Ok, da se ne upoređujemo, je li tako? Pa da se ne upoređujemo, ajde sad bi tu mogli da pričamo čitav dan o tome, za koga ti misliš da je uspešan, a da ti nisi. Jel to opet ima sa onim vrednovanjem i onom životnom pozicijom. Znači ako sam ja ok i drugi su ok. Jel mi nemamo puno elemenata zašto je neko nešto to ostvario, došao do toga. Pitanje je realno da li ja imam te iste resurse i da mogu ja to da ostvarim. Tako da ovo je isto jako bitno da ne treba puno planirati unapred. U budućnosti, jer kad pogledate realno, ta budućnost ima tu neku sposobnost da može da nas iznenadi, a tako? Evo, to se meni desilo da su došle dve drugarice i imaju jako veliki problem, ne mogu da uče, ajde, zašto ne možete da učite, one brinu, čemu brinete? Da, zaborav sam da kažem da su na trećoj godini fakulteta, studiranje traje 5 godina, one jako puno vremena provode razmišljajući o tome šta će da rade sutra kada završe fakultet. Znači, a već su završene pa. Tu su negde, ali se ne bave šta sad mi treba da radimo, ne znam da li je kolokvijum ispit za 15 dana, mesec dana. On se neka, pa stanite, čekajte polako, pa vi kad završite imate obavezan staž, pa da, tako. Da, koliko je realno da se sad bavimo time, a ne bave se onim čime treba. Već smo spominjali koliko je bitno znati šta želimo, a ja negde mislim da je najteže tinejdžerima tu, jer su rastrezani između onoga što oni žele i onoga što možda društvo želi, preporučuje, njihovi roditelji i tako dalje. Tako da, hajde da pričamo o tome kako da tinejdžeri donesu odluke. Pa ovo što si ti rekla ne mora da znači samo na tinejdžere. I odrasli imaju pravo isto da imaju sličnu dilemu, se slažeš? Apsolutno, da. E sad, kako tinejdžeri vide svoje opcije, pa ajde da navedemo ono što je njima dopadljivo.
Znači, pitanje je da li da idem na žurku večeras. Dobije dozvolu od roditelja da može da razmišlja, da izađe, tako. Većina njih će da razmišlja u pravcu da idem na žurku, tako. Okay. E sad se tu pojavi, na primjer, neko zove da se ide u bioskop, isto to popodne veče. Neko kaže ima dobar basket, šta misliš da idemo tamo? Šta bi ti uradila? Tri različite opcije. Šta bi uradila? Pa verovatno bih odabrala ono što mi se najviše radi u tom trenutku, ali verujem da bih isto bila i pod utiskom društva, koje društvo, gde, s kim mi se više provodi vremena, tako da... Znači ti bi izabrala jednu opciju, tako? Pa zavisi, naravno, kad je vremenski to, ako je prepodne basket, za popodne bioskop. Ne, ovo je sve u isto vreme. Sve u isto vreme. Pa verovatno jedno, verovatno jedno. E vidiš, to je sad upravo ono u tom razmišljenju, što bi rekli ad hoc, nisi razmislila koje je alternativno rešenje. Mogu da odem u bioskop pa da svratim na žurku, ili mogu da odem sa tim drugarima na basket pa ću posle toga da svratim na žurku. Znači, veoma često mi, upravo onom kad brzamo sa donošenjem odluka, mi ne vidimo ta alternativna rešenja. Ali onaj tinejdžer koji je, aj sad uslovno rečeno da kažem, naučen da razmišlja, on će da vidi i da razmisli. Znači, nije baš tinejdž doba da se ništa ne razmišlja. Da. Okay, znači, pa ima logike i to sad opet ono vraćamo što stalno pominjemo, sve zavisi od toga onako kako su nas naučili. Ako su nas naučili da idemo u radnju i mora problem baš te patike ili te cipele ili tu jaknost, to sviđa moje mami, a nisu mi stavljene opcije. Evo vidiš ovde imaš patike, ajde odaberi koje se tebi najviše dopadaju. Ne, ja sad vraćam film iz svojih tinejdžerskih doba i mi smo stvarno išli od žurke do žurke, ako smo obilazili sve, daleko toga da smo samo sedeli na jednom mestu, to možda sad u 30-im pa sedimo, ali kao tinejdžeri mislim da smo definitivno birali više opcije, tako da, da, sviđa mi se ta alternativnije rešenje. Pa evo sad da pređemo s tinejdžera, ali je jako dobar primjer. Neko ko je rešio da kupi, na primjer, stan, kuću ili auto. Da li će odmah da ode u agenciju i oni kažu, ne znam, imate ovu kuću, bla, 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 i vi kupite nju. Vi ćete pogledati, ne znam, 10, 15, 20. Ili ako odete u salon automobila, vi već unapred znate, ne znam, koju količinu novca ste spremni da izdvojite. Da li želite to nešto ili ne želite? Ako niste, ne znam, vični tome da odaberete, sad pričamo o automobilu, pozvaćete nekog mehaničara koji će to da pogleda, ako recimo kupujete polovni auto. Znači, uvek mi imamo tu neka alternativna rešenja. Jako je bitno izlistavanje tih opcija. Da. Jel, obično tu ima još nešto, ali opet se navraćam, znači opet jako bitan papir, pa nešto ne mogu odmah. Nikako nemojte kad izlistavate opcije, ono kao domaći zadatak iz matematike. Znači, aj sad kad uradiš ovaj domaći zadatak, možeš da ideš da si igraš. Znači, dajte sebi malo prostora, pa može nešto, ono što bi ja rekao, uspud da vam padne na pamet, dok radite nešto drugo, pa onda to zapišite. I ono, kad ga vidi na svaku silu, negde nešto će sigurno da se zaboravi. I sad tu psiholozi opisuje neka dva naše stanja uma. Imate tu orijentaciju na prevenciju, i šta je u stvari da mi na taj način dajemo sebi prostor ukoliko možemo da izbegnemo, da uradimo nešto, da izbegnemo onaj negativni ishod o kome smo pričali. Tako. A imate onu orijentaciju, to se zove na promociju, šta to znači? Znači da smo mi usmereni da što više tragamo
onim stvarima, onom što možda nam pomogne u rešavanju cilja, u donošenju odluke, što će doneti do tog pozitivnog ishoda. Možda smo se malo zbunili, ali nadam se da će shvatiti. Meni je jasno, ali pišite u komentarima ako vam treba pojašnjenje. Kako mi postavljamo ta pitanja ispred nas. Znači, to je veština koja može da nas dovede do cilja. Samo kad malo preformulišemo, zašto da se bavimo predviđanjem nečega, ako recimo postoji način da mi to nešto proverimo. Da. Tako. Zašto da nagađamo dalje ovako onako, ako možemo da znamo i da saznamo kako to jeste. I ono, eto, da, možda da to bude i za kraj, možda ćemo i da ponovimo, ali zaista shvatite da niko od nas nije donao baš sve ispravnu odluku u životu. Znači, da, to je prosto nemoguće. Mislim, bilo bi super, ali je prosto nemoguće. Znam da smo rekli da je posljednje pitanje, međutim, ja moram da vas pitam još jednu stvar, s obzirom da ja, od kad znam za sebe, slušam o tome kako osobe koje su vagi u horoskopu, to sam ja, ne znaju da donesu odluke, kako vagije stalno vagaju i ne mogu da reše šta žele. Tako da, hajde da malo tu misteriju oko horoskopa i donošenja odluka prokomentarišemo. Evo, ja sam neko ko se ne bavi horoskopom. Sećaš se šta smo rekli negde na početku ovog? Da je vežbanje to nešto što može da nas i oplemeni i obogati i nauči novim veštinama. Znači, ja to ne bi vezivala za horoskopski znak, jer evo sad kad ih već pominjemo, mene obično pitaju i kad kažem da sam ja ovan sa lavom u podznaku, pa kako ste tako smireni? Znači, sad ne znam šta treba da radim. Znači, ajde da kako nas može sve rođene, ne znam, u tom nekom periodu da definišu isto osobine. Opet ću da vratim. Imamo nešto što smo nasledili, je li tako? Ne. Imamo ono čemu smo naučeni, ali imamo i činjenicu da mi ako hoćemo, ako želimo, mi svašta nešto možemo da promenimo. Tako da ti kao vaga, mislim, kad pogledamo realno, sem onih odluka na brzinu, mi svi nešto vagamo. Da li ću to da uradim ili neću da uradim. A sad smo opet došli do onog za i protiv. Zašto bi to uradila, zašto ne bi? Da, da. Ne, ja sam to krenula da se šalim, ali te ne na to kao, ma ja sam vaga. I to zaista, mislim, kad pamtim sebe, to je ono, što vi kažete, kad god me neko pita kao šta se horoskopuje, kaže vaga, znala sam. To je to što zneseš odluku. Dobro, ali ajde, ko se tako ponaša iz tvoje porodice? Pa ne znam sad. Čak mislim da nije iz porodice. Meni niko u porodici ne zna ništa o horoskopu, bukvalno. Ne, mislim o horoskopu, nego kad donosi odluku, vaga. Ako već pominjemo vagu. Ali vaga ti je opet ono zašto bi, zašto ne bi. Da. Dobro, imam ja to inače, mislim, stalno vagam, ali kao što ste rekli, to svi rade, mislim, niko neće odabrati i sada neko lav u horoskopu koji bi trebalo valjda da budu samopouzdani, ako se ne varam, ni taj neće otići i kupiti prvu kuću ili prva kola na koje naiđe, mislim, nego će opet izvagati. Pa, odluka, da ne pričam, aj sad kad smo pomenuli kuću, koliko tu ima elemenata, koliko ja imam novca, pa da li želim u nekom određenom delu grada, pa da li me bito na kom je spratu, pa ne znam da li ima terasu, da li ima jedan hodnik, dva hodnika. Znači, da, kad pogledate, možda nije sad baš adekvatan izraz vaganje, ali možda i jeste, neću da živimo. Dobro, za i protiv. Možda, za i protiv. Vaga vam je maltene za i protiv. Da. Zašto bi, a zašto ne bi. Da. Nemoguće baš da ga... ali za i protiv se i pokazala kao jako dobra metoda da možemo da dobijemo odgovore na razna pitanja, ali opet zapisivanje, jer su tad pipljivi, mi ih pročitamo i veoma često ćete da nađete kontradiktornosti. Uradio bi zbog toga, zbog ovog ne bi, vidite da ste samo preokrenuli. Završit ćemo onda s ovim horoskopom, sa malo šale na kraju, ali hvala vam puno još jednom. Ko voli da se bavi time, okej.
Da, samo napred, naravno, nego čisto mene interesovalo lično zbog tih komentara koje stalno dobijam. Ali hvala vam još jedan put na sjajnom videu. Ja inače, ako smem da priznam da sam znala da ćemo da snijemo ovaj video i nisam donala ni jednu odluku za 2021. Čekala sam da čujem video pa da onda stavim sve na papir, ali definitivno papir i olovka. Koliko danas, verovatno, ću se pozabaviti time, tako da hvala vam puno što ste pomogli, nadam se, i još nekome pored mene. Pa evo, preporučili smo dve zaista jako dobre knjige. Iz njih uzmite ono što vama odgovara. A evo da iskoristimo priliku da se zahvalimo svim onima koji nam komentarišu. Jeste, hvala vam puno, pišite nam sve, inače ne znam da li da najavimo da će i sledeće nedelje biti video, to je onako jedan vanredni video, ali vidjet ćete jako i zanimljiva tema i bila je ograničena za datumom, tako da ćete gledati dodatni video sada u februaru. Hvala vam još jednom, hvala vama na gledanju i vidimo se sledeće nedelje.